I čao svima ljudi, dobrodošli još jednu epizodu na našem kanalu. I kao što vidite, mi smo sad u mraku jer smo mi mračna ekipa. I došli smo kod moje kolibe, ne znam da se vidi, a tu će da pokažemo sad, tu smo kod moje kolibe. Došli smo malo da se zezamo, tu je naš drug Buca. Evo, ugazi sam u blatu, nema veze. Evo, tu je naš drug Buca, došao malo da se zezamo. Kukratna na gom! Došao s nama malo da se zeza i sad će idemo za drva. Po mraku u šumi i ja mislim da ovo niko ne snima, da ide noću po šumi da traži drva, jedino smo mi budale to radimo. Eto ljudi, ostavite obavezno like i evo ga tu i Milenko, evo tu i Milenko i Mihajlo i David i ne znam da će možda Andrija poslije dođe, a obavezno stavite subscribe i pišite šta još da snimam, pošto nemam puno ideja, ali eto ljudi, vidite koliko smo ludi, idemo da tražimo drva po noći i eto krećemo. Evo ljudi, ne znam da se vidi, daj upali lampu malo. Mogu Mihajlo stoji iz mene. Svetli malo, evo. Ne vidi se mnogo, ali evo u šumi smo, granje. U, baš se loše vidi, jebem, majka. A nema veze. Dobro, ne, ne mogu psuješ. A dobro, izvinjam se što psujem. Navika. A navika, jebi ga. Opet. Navika, molim. Ajde, opet, ajde, opet. Sam ne mučeš, vidim učarom. Evo, tu smo, svi. Baš se ništa ne vidi, ali jebi ga, eto, pošto je mrak. Ja mislim da ovo niko ne snima, samo smo mi ludi. Ne vidi se baš ništa, nema veze, koliko toliko se vidi. Sad idemo da tražimo neko dobro drvo da isečemo. I evo smo negdje. Pa ne znam. Ajmo odavde tu negdje isečemo. Meri golno ko mi gura to testere u dupe. Ajmo tu negdje isečemo, ajmo vamo. Ajde bre, evo dreće. Evo dreće, evo. Odavde će se čemu. Daj vama, hajte malo. Milenko glazi po blatu. Daj meni jedan. Daj mi bre. Čuti. Hidrofor se čuje bre ovamo. Šta mu tu? Pa nemam pojma šta će tu hidrofor. Ima nekako lipče. Tu gaše na kameru. Nije up, nije. Da, ovo veliko, evo. Evo, našli smo jedno veliko drvo, njega će da isečemo. Begaj! Evo, Mihajlo ga seče. Sad se pojebe. To malo, daj uveć. Ne znam čije, ali eto, sečemo. A da nije može malo debelo? Pa to nam moje. Pa da će preseče ta testera. Sad će ga Buca boriti. Pa da, će ga guraj Buca. Buca, legni na njega i on će padne. Begaj, da te jednom padne. No, padne na nas, bente. Sad guramo svi da ga oborimo, to je Sony guro i ja. Ja moram snijem. Ne može. Begi. Seći. Može bre, ajde, už koliko se navilo jebote. Ma čekaj se stani malo na više. Buco, skloni se do vamo. Čekaj bre. Hej Mihajlo, ti se pobni i samo ga povuči. Pa da. Da seti ga ovo dobro. Samo se pobni. Pa ajde bre, ljuljaj. Da misle imam svašta. Če upalim ja kad treba. Evo ga, glej ga. Sad Milenko seče, mnogo tupa testera, teško se seče. Evo sad ga svi opet guramo, ali teško ide. Teško idemo. Mihajlo, samo tako ga vuči, samo tako ga vuči. Evo ga. To je to. Vi ga iz zemlje šupali, benti. Lele, lele, lele. Iz zemlje. Kad imamo debeli ljudi. Iz zemlje se iščupalo. Lele, koliko drvo. Šta će da radi bre, šta je kura, sviš da tu? Evo još jedno drvo, polomio sam ga sam vidim. Pa kako sad ćemo gore, kako će ga isečemo? Pa to ti kažem. Pa džabe smo ga... Pa zato ti kažem Tanja nekad da sečemo. Ja ti za to lepo kažem Tanja. Ljudi, sad bežimo, nešto smo čuli da ide ka nama, da li su iz drugog sela ljudi, ne znam, sad bežimo. Nisam čuo šta... Dobro, ono drvo palo na sred puta, tamo super, da ne mogu da nam priđu. Ne znam šta je bilo, nešto krenulo ka nama. Evo gdje Milenko sa lampom. A evo sitno ovdje pored seči bre. Tu sitno tu pored. Evo našli smo neka sitna drva. Jebi ga nismo mogli no. Opet ja psujem ali jebi ga izvinjavam se. Ajde bre Milenko vamo s lampom jebotu dupu. Pa našao sam kao nisu veliki. Snimaj. Ajde sad tražimo neki suvari. Pošto ne možda presečemo tupa testera. Nismo ponuli testere. Evo još jedno suvar. Drži to. Stavi tu pored pa će nosimo. E istinu stavi tu pored pa će ponesem. Ajdemo da skupljamo. Idemo da skupljamo drva. Evo, vode isečemo debelo. Lele, gledaj šta ga drva. Ovdje je neka hranilica za srne. Gledi god veći mi steraš od... Pazi, ima dole bunar neki, mislim. Evo ga, gledaj. Uuu, šta ga suvari ljudi. Kad nađemo drva, javljamo se. Evo, sad smo našli dosta drva. I sad lomimo ova drva ovdje. Neki bagren lomimo. Nemoj debelo, teško će presečemo. Nije, ono ti drvo možemo. Ne, se nisi čuo.
A vidiš da i to neće da se čuje, nemoj, pusti ga. Imamo gleštaka su... Gleštaka su varijamo, bre. Koji smo mi odaci, idemo po šumi noći, a lal nam kuramfi. Šalim se. Evo, dovuku. Dovuku. Ostavi ga dovuku još malo. Jo. Ime, još da tražim ili ajde, ajde. A ti se vratimo još nam tu. Evo, dosta drva smo našli, ekstra ljudi. Evo i on. Ljudi, pogledajte koliko smo drva našli. Baš smo dosta tražili. A i nisam stigao da snimam, pošto smo nosili drvo. I uprljali smo se, ali nema veze. Nisam mogao da snimim i da nosim drva, ali eto, kao što vidite, baš dosta smo drva našli, imamo da ložimo. Kao što vidite, mrak je, nigde nema žive duše. I evo da imamo malo tu luske. I sad će da založimo vatru, pa se javljamo onda. I onda se javljamo kad založimo vatru. I eto ljudi, ostavite like, pošto ovo je pravo preživljavanje. Jeste, još sad imamo puže i bovo švaben. Pa nije baš toliko. Evo ga je ovdje jedno deblo. Jemo govna. E bre. Evo, ovdje će da založimo vatru i eto ljudi, javljamo se kad založimo vatru. Evo, evo ljudi, sad smo založili vatru, sad polako zagreva vatra i evo svi smo tu. Tu je David namještaš nešto špored i eto tu smo kod njegovog klipa i kao što vidite, sad da se malo zezamo, malo će pijemo i eto ljudi, to je to, ne znam što ja kažem, će da se javimo. Če se javimo posle i eto ljudi, kao što vidite, baš se dobro založila vatra i ostavite obvezno like. I eto ljudi, hvala vam za 200 suba. Koliko vam biće toko i lajkova? Pre nekoliko dana došli do 200 suba i eto ljudi, hvala vam. Pa se javimo malo kasnije. Obe, mora se staviti, neće ću malo. Evo, na, duvamo vatra, ajde sad. Ajde. Snimi malo. Duvaj! Pumpaj! Pumpaj vazduh! Uuu, lelelelele, ovo dobro, lele. Ovo loži opasno. Ovo je buci za mesto.